Ako imate ovakav nož kao što imam ja, evo pogledajte, hoću da vam kažem da li znate ovaj otvor ovde zašto služi. Evo, odmah ću vam i pokazati. Provučete špagete kad kuvate, znači ovo vam je za jednu personu, odnosno za jednu osobu. Ako kuvate za tri porcije, tri puta ovako provučete i to je. Ovo se izdinstalo lepo meso, dodala sam začine za špagete. A malo pre sam vam pokazala kako merim količinu koja je potrebna za jednu osobu. Znači ako kuvate za više, stavite više. E, ovo će biti moj sos, mesni sos za špagete. Špagete se već kuvaju kao što vidite. Tako da mi je to danas na meni. Danas nisam imala mnogo vremena za neko kuvanje, pa sam napravila na brzinu špagete. I to ću danas da ručam. A šta vi danas kuvate, baš me interesuje, pišite u komentarima. Ovo su bolognjeze, razmišljala sam između karbonara i bolognjeze, ipak sam se opredelila za bolognjeze. Tako da pišite mi šta ste vi danas kuvali, šta volite i da li volite špagete. Naravno, i neko je tu pored mene uvek, razmišlja i čeka da li će i ono što dobiti, naravno da ovog puta neće, jer su špagete prilično začinjene, tako da nema ništa. Pozdrav dragi moji, pišite, zapratite, lajkujte.